Erika Jong. Svi su talentovani. Retka je hrabrost da se talenat sledi na mračna mesta u koja vodi. Često vidiš pametne muškarce sa glupim ženama, ali jako rijetko ćeš vidjeti pametnu ženu sa glupim muškarcem. Savjet je ono što tražimo kad već znamo odgovor, ali i želimo da nije tako. Uvek uradi ono čega se najviše plašiš. Za hrabrost nije potreban prefinjen ukus kao za kavijar. Uzmi svoj život u svoje ruke i šta će se onda desiti? Užasna stvar. Nećeš imati koga da okriviš. Sukob je duša književnosti. Humor je jedan od najozbiljnijih alata za borbu sa bezizlaznim situacijama. Nisam prestala da se plašim, ali više ne dozvoljavam da me strah kontroliše. Knjiga je kutija zapaljivog materijala. Čitalac je taj koji kresne šibicu. Duša je probuđena kroz rad. Uvek ti kažu da će prava osoba doći. Mislim da je moje udario kamion. Dovoljno sam stara pa znam da je smeh, a ne ljutnja, pravo otkriće. Ljutnja je izgubljena nada. Toliko se plašimo osude, pa nalazimo sve moguće razloge da ne radimo. Tračaranje je droga potlačanih. Kreativnost traži ništa manje od svega što imaš. Talenat sam nikad nije dovoljan. Voliti nekoga znači izgubiti slobodu, ali niko o tome ne misli na taj način jer dobija toliko mnogo drugih stvari. Umetnost je uvek razmjena energije. Slava znači da milioni ljudi imaju pogrešnu sliku o tebi. Mi imamo naš poziv i greh je protiv sudbine ako ne iskoristimo svoj talenat. Nevolja je u tome što kad ne rizikuješ, zapravo još više rizikuješ. Niko ne piše svojevoljno, već predajom. Ne radi se o tome koliko bola osjećaš, već sreće. Lakše me je oterati nego reći s Bogom. Niko ne pronalazi mudrost bez da je prvo bio budala. Kritičari pišu zbog mentalne vežbe, ali ne i pesnici. Pesnici pišu direktno iz srca. Potrebna je hrabrost za život. Bilo koji život. Istina je prosta. Od ljubavi ne umireš, ali bi svakako želeo da je tako. Živjela sam život prema ovom pravilu. Ako se nečega plašim, to moram da uradim. Ne verujem da seks nužno stvara intimu. Kriviti žene uvek u modi. Duše nemaju ni pol ni boju. Neverovatni ljudi su često nazivani ludima od strane običnog sveta. Svi ljudi veruju da je njihova patnja veća od patnje drugih. Ako se izviniš za nešto što nije tvoja krivica, samo potvrđuješ uverenje da je to tvoja krivica. Pošto smo prestali da očekujemo istinu, retko je i dobijamo. Mladi ljudi nikad ne veruju u mogućnost tvoje smrti. To je jedan od razloga zašto ih stari ljudi mogu slati u rat. Ne možeš biti kreativna, a i dalje dobra devojka. Zašto život zahteva dokaz života? Pošto sam voljela sebe, bila sam voljena. Najbolje groba nije potrebno tući. On tuče sam sebe. Seks ne nestaje. On samo menja oblik. Lakše je pisati o patnji nego o sreći. Za sreću ne postoje reči. Ne postoji samoća kao što je samoća mrtvog braka. Jedenje nikad nije tako jednostavno kao glad. Pisci su uvek na ivici pakla i vatra im liže stopala. Ljubav je ljubav, ali brak je investicija. Ljubav daje bez uzimanja. Izdaja izdaje izdajnika. Mržnja generalizuje. Ljubav je lična. Hrabrost je jedina magija koju vredi posjedovati. Nema nevernika kad se avion nađe u oluji. Kaži mi ženu koja se ne osjeća krivom i pokazat ću ti muškarca. Svega se sećam, ali svejedno opraštam. Najvažnije obrazovanje koje ćeš dobiti je ono tvoje, ono koje stičeš u samoći. Poznati ljudi se stalno žale na slavu, ali ne žele da je se odreknu. Dok god idem u pravom smeru, veličina mojih koraka nije bitna. Dom je tamo gde su ti knjige. Šta ako ne želim oproštaj? Nikad se ne šali sa novinarima. Ironija se ne prevodi lepo u novine.